Danas smo rešili da ponovo posetimo flotaciju. Naš vodič je Dušan Filipović, je li tako? Mašin bravar. Danas smo u poseti bravarima, pa bismo zamolili Dušana da nam se predstavi ovako kao ovaj radnik flotacije i da nam jednostavno kaže i da nas uputi gde bismo danas sve mogli da idemo i šta ćemo sve da vidimo danas. Pa šta bi mogu da vam kažem, ovo je jedan veliki pogon i posao koje obavlja ova grupa je poprilično velik. Malo nas ima, ne znam, kolega je rekao neki broj, nas ima oko 15, znači sa nadzornim osobljem i time. Kuburimo s ljudima, težak je posao, fizički je težak posao i treba izdržati. Reci nam ovako, rekao si, pominjao si petu sekciju, da, gde ćemo danas? Da, peta sekcija, ići ćemo do treće, obići ćemo devetu sekciju i halu grebača. Znači, odakle, iz bunkera ruda stiže u mlinove za mlevenje. Dobro, reci nam malo o sebi, koliko si već godina u rudniku i u samoj flotaciji? Pa, ja se zaposlio još 81. sa 17,5 godina. Znači, mlad radnik. Mlad, nepunih 18, tako da... Nećemo onda ni da brojimo, imamo puno da računamo koliko godina stane. Nema još puno, ali samo zdravlje posluži. Ostalo je... Reci mi, jesi sve vreme bio ovde? Sve vreme sam bio ovde u flotaciji. Krenuo sam od kave radnika, KV2, KV1, pa VK3, VK1, do mesta brigadira. Sad obavljam taj posao, ali normalno radimo bez obzira na zvanje i to, a posao mora da se uradi. Posao mora da se završi. A reci mi, recimo, u onom delu, znači ti si bio tad ovde, kad je ono bilo, da li otići iz rudnika ili ostati? Da li si se dvoumio ili? Yes. Bio si, znači, na nekoj, kako bio bih ja nazvala, klasnoj? Granici, na granici, ono, da... I šta je, recimo, kao na vagi preteglo na ovu stranu da ostaneš? Pa, kako da kažem, sedi di su di si. Hvala, baš tako, jer odavde sam, ja nemam gde drugde da odem, porodica mi je odavde, članovi moje porodice, svi su ovde u Majdanpeku i brat i snaja i... Da, i možda si želeo da jednostavno i ti budeš jedan od onih koji će da pokuša da ipak rudnik ostane sad ovo što je sad, znači ovo. To smo se svi trudili, niko od nas nije odustajao. Bilo je para, nije bilo para... Ali od ovoga smo živjeli. I od ovoga može se reći živi ceo Majdanpek i dan danas. Dobro, hvala ti puno, a sad ćemo da krenemo na petu pa na treću sekciju. Na treću sekciju. I evo, stigli smo do koje sekcije? Treće sekcije. Radi se trenutna kontrola centriranja elektromotora i pogonske grupe Mlin Kugle. Ti si trebao sad da siđeš i da nešto proveriš. Siđi i proveri, a mi ćemo posle da popričamo s radnicima. Tu je kolega i šef. Važno.
smo na sekciji 3, pratili smo šta ste radili do sad. Ja bih vas molila da nam se predstavite i da nam kažete šta radite ovde u flotaciji. Ja sam Miloš Tričković, inženjer mašinskog održavanja u flotaciji. Pa evo, zaustavili smo sekciju zbog problema sa spojnicom. Znači, došlo je do vibracija, znači nepredviđenih motora i reduktora, i onda je morala da se zaustavi sekcija da se to sredi. Znači, došlo je poremećaj centriranja, znači u pitanju, mora da se digne motor i da se to sredi, da se dovede u normalan nivo. Taj posao, sa obzirom na sve to što nije u redu, da li može da se završi u jedne smene ili vas možda čeka? Može, završit će se sigurno, do kraja ove smene. Ajde nam samo malo recite o sebi, znači koliko ste godina u rudniku, kako ste krenuli? Pa ja nisam počeo da radim u rudniku, ja sam radio u Univerzalu, dok je Univerzal bio jedna firma. Međutim, posle toga, 98. godine sam prešao u flotaciju i od tada radim ovde. I niste menjali radno mesto, sve vreme ste u flotaciji. Dobro, i kako biste nam rekli, znači te neke godine, 98. i ove sad, šta se promenilo na bolje ili na gore, da ne računamo onu godinu kad je bilo rudnik i da se ove proda ili ne? Da, to je bilo kritično vreme, međutim, ako poredimo to vreme i sada, sada je daleko bolja situacija, znači, sa rezervnim delovima, međutim, problem je sa brojem radnika. Dosta radnika ide, recimo, u penziju i dosta je radnika otišlo iz rudnika, a novi nisu primani. Znači, primani su samo na određeno vreme i oni rade neko vreme i opet dolaze novi, tako da je problem sa njihovim iskustvom. Dobro, recite mi još nešto, koliko ste zadovoljni sa ekipom s kojom radite, da li se jednostavno i družite, kako bih ja rekla, i vam posle ili je samo posao i ništa? Da, ekipa je dobra, zadovoljan sam, družimo se, znači drugarstvo je na nivou, tako da nemamo problema s tim. Da, jer nekad jedino tako može i da se završi posao. Hvala vam puno, bilo nam je drago što smo pričali s vama. Hvala. Ajde nam objasni šta ovi ljudi rade, pa ćemo malo... Ovo je sređivanje, znači renoviranje gazišta ili platforme hale mlevenja. Znači ovde vidimo varioca i bravara, ili tako? Da.
Malopre smo snimali ovo varenje. Možete li da nam se predstavite, da kažete kako se zovete i na kojim poslovima radite ovde? Ja sam Dragan Riđić, inače radim u gornjoj grupi bravara ovde u flotaciji. Trenutno, evo, krpimo neke platforme, tu propalo je neke konstrukcije, ojačavamo, popravljamo, pravimo od starog novo, od babe devojku. Dobro, ovde uspeva, vidim da se radi. Mora se. Je malo sad na poslovima varioca, inače radim i kao bravari, tako. Recite mi ovako, koliko ste dugo u rudniku, mada smo malo pre pričali da ste vi već bili u nekoj od naših epizoda, ali da se podsjetim. Da, baš tako, dao sam izjavi ranije, pa radim oko 27 godina ovde, sve na istim poslovima, bravar, sad više varioc nego bravar, ali sve je to isto, sve smo već naučili, postaje rutina posle toliko godina i sve je okej. Dobro, da li ste zadovoljni svojim kolegama i tom ekipom u kojoj radite? Pa normalno da jesmo. Posle toliko godina mi smo, delujemo kao jedna porodica i nema tu ništa teško, svi se dobro. Čim se pogledamo, razumemo se šta treba se uradi i poznajemo se, što kažu prste, i slažemo se dobro. Više smo vremena ovde nego kući u zadnje vreme i tako. Pa dobro, ovde je inače tolika buka da ste morali da dobijete tu profesionalnu deformaciju da se sporazumevate očima i rukama, da? Baš tako, baš tako, i gestikulacijama i... Evo nas i sa mlađim kolegom koji se zove... Danilo Buzdimirović. Reci nam, koliko si ovde u flotaciju ili uopšte u rudniku? Uopšte u rudniku i flotaciji sam skoro 2 meseca. Znači ti si novi, mladi... mlad čovek koji ovde pokušava da nađe sebe i svoje radno mesto, tako? Tako je. Kako ti se čini, jel dobro, 2 meseca je, čini mi se, malo za celu ovu flotaciju i za sve poslove, ali kako ti se čini posao ovde? Super, meni se sviđa, ja volim to što radim i zadovoljan sam. Da li si završio školu za... Jesam, završio sam kurs za varioca, na tom mestu i radim. I svi ovi poslovi misliš li da mogu da se nauču? Volim, nisam čuo. Da li mogu ovi poslovi da se nauče? Da li ti je teško? Da, nije teško, samo rad radi i samo radi. Ovaj stari kolega i svi ostali majstori prenose ti znanje? Da, da. Dobro, hvala ti puno i želimo ti da ostaneš u rudniku. Prijatno.